Pozdrav moji dobri ljudi. Prije par dana je ispao jedan problem, stvar nije ni pa 3 dana, ispao jedan problem gdje sam ja napisao jednoj doktorci, što bi se reklo kao, ono su se pronašli svakakve bljuvotine i te stvari. Znači ja sam kriv što sam napisao to u afektu jer sam bio prisutan tada kad je ona vratila to dijete. Ja sam odmah napisao objavu na Facebooku, pomenuo sam za Drolja da je došla s tacne, digla noge, dobila posao. To sam ja napisao, to je uvreda bila velika. Dijete koje ima, sad pričam s vama kulturno, da ne bude trajao brat prostak, prostačina, kao što je bio u pisanju. Ja imam dijete, otac sam, 23 godine imam. Svi vi koji gledate ovaj video ćete skontat neke stvari i kroz život kad dobijete, hvala Bogu, djecu, oni će vam biti na prvom mjestu, normalno. Kao što je vašem ocu i vašoj majici, da ste vi najbitniji i sve bi uradili za vas, sve moguće. Doktorka, ne izda imenujem da ne bi opet bilo neke stvari kako ona meni prijeti tužbom i tim stvarima, nije veze. Ja sam rekao, neću platiti tužbu, ne zanima me, idemo na sud pa ćemo se goniti. Ako je vama u cilju da vi plaćate 2, 3, 4 maraka da se ganjam po advokatu, onda je i meni cilj, nikakav problem. Ja ako sam 100% u pravu i ako sam napisao te stvari, ja sebe neću da govorim, nisam napisao. Dobijem poziv za policiju, ja ću reći napisano je te, ja nemam šta da lažem. Znači ja sam napisao to jer sam bio prisutan tome kad si ti otjerala dijete. Šta je tema? Dijete koje ima problema sa srcem, koje je ugradila cjevčice, djevojčica u Banja Luci na operaciji, znači imaju kod roditelja svi nalazi, operacije i svega, koje je te noći imalo 40 temperaturu. Iz razloga što si ti bila u svađi sa doktorom koji je njoj porodični, si rekla neka dijete ide kući, mi imamo gužu. S 40 temperaturom. S 40 temperaturom. Dijete je trenutno u bolnici, primljeno nakon sljedećeg dana. Patnje kući. Patnje kući. Ti nisla premija to što se nije stavilo 50-100 maraka u džep, a da se izvadila jedna crvenka ili na smeđa jedna, ili pogotovo Ivo Andrić jedan da se izvadi onaj plavi, dobro znaš o čemu pričam, ti bi rekla, pa vi ste moja familija. Takvim ljudima je samo bitan novac. Oni ne misle ni o svojoj djeci. Kad će se njeno dijete vratiti kući? Ona ne misli o tome. Samo neke para, jer smo mi taki narod proklet. Ako ti imaš platu 2, 3, 4 maraka, ti si proklet, hoću još. Što ja ne bi imao 10, a što ja ne bi imao 10.000 maraka? Jesi ti kad u životu nekome pomogla? Odnosi se na doktoricu. Zbog vas, baš zbog vas, su na svakom ćošku humanitarne kutije za bolesnu djecu. Što? Zbog vašeg pogrešnog liječenja. Dijete je umrlo na operacionom stolu. Zbog stomaka, 14 godina. Loša operacija. Nešto niste uradili kako treba. Ovo ubijenje klaonca. Ja sam rekao, ne do Bog nešto više. Samo VMA i druže, radite. Ko je? Izvinite, ne ide sjeckam video, pa mislio sam da neko ide. Drugo, dok sam stao. Moja majica isto ovdje hoće sjeku nogu zbog tih vena. Mi na VMA, evo danas dan majka ima svoju nogu. Znači, to je toliko loše. Ovaj sistem i sve. Nepravda velika vlada, nepravda. I ti si u stanju da... a rekla si, sljedeći dan sam ja bio, kad je bila majka tog djeteta ušla, i moja supruga bila Zorana, bila u hodniku, slušala šta si ti rekla. Ti se rekla da si ti mene tužila, da si podnijela prijavu protiv mene i te stvari. A ti nemaš grižnje savjesti da kažeš kriva sam, nisam primila dijete, već izvlačiš svoj šupak jer si ti doktorca i znaš da će stati policija u tvoju stranu, da ti ja navodno ne mogu ništa.
Ali ako se ja budem borio do kraja protiv tebe i protiv takih ko što si ti, gurat ćemo do kraja. Znaš. Ja sam, mene boli nepravda, isto kao da sam ja doktor i da sam ja tebi to uradio, za tvoje dijete. Kako bi se ti osjećala? Ja bih volio da ti vidiš kao doktorca i kao majka ovaj video. Ja jesam napisao svašta i svakako je bilo vatne, ali ti da sutra mene nazoveš i da popijemo kafu ja i ti, da sjednemo, da popričamo moje razmišljanje s 23 godine i tvoje od koliko? 45-50. Mjesto ti meni da daš neki savjet kroz život, ja tebi moram dajem neki savjet. Ja imam 23 godine. Život nauči čovjeka kako da se ponaša, jer to... Prošao sam i kad ti nisi nikad u životu izgleda prošla da nisi neimaština. Ti si rekla ja sam krvavo zaradila ovaj pečat. Ja znam sve šta si ti rekla. I znam sve dobijem informacije. To da ti kažem samo. Znači, loše radite. I ja kad dođem tebi, kažem ti, loše radiš posao, tebi je krivo, ti još čupaš zidove, još armaturu izvučeš, sve hoćeš počupaš. Zato što ti je krivo. Ja sam rekao, moje dijete da je bilo. Moje dijete. Eto, sam što, evo, ovo je dovoljno. Dovoljno. Znači, ništa ti loše nisam uradio i ti ćeš moje dijete s 40 temperaturom da šalješ kući. Gdje je ovdje? Ovdje. Da se izvadila crvenka ili da se izvadilo nešto para, ti bi ga izljubila ga, što on tebi dao tu. Rekla, znam kak ste vi, ti ste premazani. Gledaš čovjeka kao da je bijednik, najveća čim mi dodi pardu, ti ga kuješ u nebesa. To takvi ste vi. Svi doktori. Svi. Stojanka Nikolić, kriva za spontani pobačaj, i snimio sam o njoj klipove i sve, žena me nije tužila. Evo sad ću vam iskreno reći, žena me nije tužila. Zato što je žena znala da je kriva. Nikad nije podnijela tužbe. Vidi me u gradu, okreće glavu i sklanja se. Mislite da će udariti? Neće udariti, ja nisam govnar. Ja nisam podnosio tužbu. Već ja sam javno kažem što imam. A sloboda govora postoji. Ako ću ja druže, Milorada Dodika vrijeđaju svi. Jebu mu majku, jebu mu sve. Sad trebao bi onda tuži sve redom. Znaš dok bi to guralo? Ja za tebe, ko što svako za mene može reći, šta sam ja trebao druže, mene su prije nazivali, ja imao neku kosu ovako, narkoman, pederčina. Sad trebao za svaku tu uvredu, trči u policiju, prijavljuju. Rekao mi da sam peder, rekao mi da sam gej, rekao mi da sam narkoman, rekao mi da sam klošar. Sam trebao sve ići. I jebo mi majku, pa je li mi išao kući da mi jebe majku? Je li išao kući? Je li išao kući? Nije. Znači, nakon drugog dana, sutra dan dijete primljeno u bolnici i danas dan je u bolnici. Još sam rekao, znači, za te humanitarne akcije. Sve djeca bolesna. Toliko o tome. Znači, isto taj momak jedan, taj što je zakuvao to sve, neću nikoga da imenujem, što je zakuvao to sve, ta doktorca moju objavu ne bi vidjela da taj momak nije sliko i poslao objavu toj, zato što je on u vezi sa njenom čerkom, nebitno. Ja sam to jutro, meni je obrsan bio Instagram profil, ja sam odmah kući otišao onako hiperaktivan i sve, znači došla mi je katastrofa. I popričao sam prvo s njegovim džedom, sve u redu bilo, na lijep način sam došao. Prvo ja dolazim u dvorište tebi, znači na lijep način. Nisu bili roditelji tu, tak smo navečer došli, što se tiče majke i dede su ekstra, otac me malo ispizdio, ali nema veze, svako je nervozan u tome stvarima i te stvari, ali taj momak, nikad se s njim nisam svađao ni petlju u neku svađu. Isto je ko neki youtuber, svaka čast svakome da uspije. Da se ne pati kroz život, već da radi preko interneta kad je sve dostupno. Znači možeš lijepo zarađivati para i ne trebaš da se patiš kroz život. I svaka čast svakome ću ja izaći u susret prvi. Drugo, taj momak je taj sliko, znači to bi ja poslao toj dotičnoj doktorici i doktorica je to vidjela kao mene tužila, bla bla.
Isto koga bi ja sad vidio neku pljačka se dešava i ja vidim joj jednoga moj kum Deja, nebitno, znam ljude. I trči, u policiju prijavim. Znaš šta bi mene sutra čekalo? Čekao me metak u glavu, pobjela bi porodica bila i te stvari. Jer sam ja vidio tu pljačku i trči. Oči i jezik su najveći neprijatelji. To da znate. Znači što vidite, bolje bježite, sklonite se, da zaboravite. A čim vi kružite priču da se nešto loše desilo i vi znate to, vaš je neko ili na mlatu, ili će vas trpati u invalidska kolica, ili 100 milion načina. Znači, jezik što pričate i oči su vam najveći neprijatelji. Ja bih volio da ste dogledali ovaj video do kraja. Ovo je moje objašnjenje na lijep način, da bude trajao brat kulturan, da ne bude ovan, kreten, hoštapler, cigan i neki, kako sam, ne znam šta još, prostak, da ne budem, evo, na lijep način. Znaš, ako onom se sviđa iz Hercegovine jedan čovjek, kad je rekao, jednom stoji njih dvojica, ovaj čovjek seljak, kad kažem seljak ne vrijeđam nikoga, već seljak radi poljoprivredi to, i ovaj jedan završio fakultete i kaže njemu, ajde nek bude Milane, jebo ti sebi i ta dva fakulteta kad si glup ko konj. To ti je to. Jebala ti sebi svoje fakultete kad si glupa ko konj. To ti je to, ako se pronašla u tome, sad ćeš ti meni reći, joj, travajo, brat mi je rekao da sam glupa ko konj, odu ga prija policiji, pa eto kazne 300 maraka. Ljudi, ništa. Rekao sam, kazne ni jedne plat neću, gonit ćemo se po sudu, trčat ćemo po sudu i te stvari ako treba, trošit ćemo pare, nikakav problem. Ja i trošit neću i ti ćeš da platiš isto. Kogod pokrene neku tužbu protiv mene, Instagram je bio obrisan, ja sam trebao ići u sud da tužim. Ja sam se borio ako mogu da vratim na svoj profil. Meni je zadnja opcija da ja zovem policiju, da kukam policiji. Dajte, težak je ljudi život, težak život. Ja sad trebam nekoga da tužim koji jedva je stekao ti 300 maraka, cijepo drva neko, sad ja trebam njega da tužim da plati tu kaznu. Pa zašto si, druže moj, radio? Zašto si radio? Ako ćemo realno. Ja sad trebam da se nađem ja ovan, što si ti meni rekao nešto, da ja trčim u sud da ti ja tužim. Nazovem te, buraz. Ovako ja reagujem. Neko mene ponižava po gradu, ja mu priđem, druže, reci mi. A ne ti u grupi si 5-6 ljudi i ti mene ponižavaš. Ja ti dođem, druže, dođi vam, reci mu lice što imaš. Rekao si mu lice, svaka ti čast, ne poštuješ me, ne podržavaš me. Nešto ti smetam. Evo, ruka, čao. Isto tako. Ja da sam ovako sjeo, ja sam napisao taj status, a ja da sam ovako sjeo i nazvao tu doktorcu, ona bi rekla, ko si ti? Ti si nebitna ličnost. Ti si niko i ništa. Tako bi to meni bilo. Isto tako, ja bih volio da me nazove ta doktorica, da sjednemo na piću negdje i da se lijepo ispričamo. Eto, nikakav problem. Ja sam uvijek za priču, za dogovore, za sve. Mali grad, svi se znamo ovdje. Svi se, Bijeljak, svaka je 100 i nešto hiljada, nebitno. Ali svi se poznajemo tu. Znači, ako ćemo pomoći, ako nam je preče da ljudi umiru, i to omladna još, ne znam. Svaka čast ako tako razmišljate. Svaka čast. Ne znam, to bi bilo to. Ne dajte na sebe. Ja uvijek sve javno objavim i takav sam, valjda, hoću da izganjam to sve, tu nepravdu što ne radi kako treba. Primaju po 2-3 plate. Mi se patimo da radimo, kopamo, da cijepamo drva, da po njivi radimo, da ubacimo lubence, da kupus, znaš. A oni sjede po tim kancelarijama, kao zaslužili su oni. Šta ste zaslužili, druže, da primate čak 5.000 mjesečno? Aj, čao.